A negde je isto bila izjava, to morate vidjeti kad se spomenula porno filmove, da bi za dobre pare možda i snimila porno film na keca. Da, ja sam pričala sa svojima i oni su rekli da... S kojim svojima, izvinite? S roditeljima. Sa porodicom, da. S porodicom, dobro. Oni su rekli da nema ništa protiv toga, ali naravno velika suma novca. I da se to ovde ne pušta, jer ne bi bilo lepo da oni to vide, ali naravno, ako bi to bio moj izbor, iako... Čekaj, mamu si pitala, nisam razumela. Nebitno da li je majka ili to, nebitno, zato što će novine odmah da pišu kao, evo sad joj mama rekla da, nebitno. Znači, ako bi to bio moj potez, to naravno nije moj potez, to sam se ja samo zezala i onda su neki uzeli to za ozbiljno. Dobro, ali, na primjer, znači da bi se porno film emitovao u inostranstvu i da se nikad ovde ne vidi... Da, ali ne bi mogla, naravno, da ponesem da to gleda moja porodica. Razumeš? Nekada da se odlučim da nemam porodicu, da je neću imati, pa tek onda bi možda to napravila. Ali nisam takva, nemam želuda za tako nešto da uradim.